4-3-2-1, da to režem, pravim. Tako žile da ono pu za onu jednu, ono važi samo za jednu ribu. A dobro. Vraći se, nekako može na trasu da se četi sedi unutra. Eko, dobar dan, mi smo danas na prodaju. Držao. Sada ti izvoj. Prvo da... Evo je, samo 30.
ba. Sad ću ti reći, izbadi. Širun. I to fin.